Poštovani gledaoci, radujem se što sam kao nepopravljivi optimista i pacifista oduvek znala da će ratovi proći, a prijateljstva ostati. Sa nama je danas naš stranac, Istrijan, Puležan, Veljko Buršić. Dragutina Buršić. Dragutina Buršića. Otac Dragutin živeo u Puli. Tako je, rođen u Puli i tamo sahranjen. A prošao tri države. U istoj kući živeo u tri države. Tri države, da. Da, rođen 1912. Italijanski podoficir, jugoslovenski oficir, umro 89. sahranjen za Vidovdan. 28.6.1989. Znate, govorio da je bez pasaporta prošao više zemalja. Da, nego što sam ja sa pasaportima. Ja, on je bio siromak u svojoj kući koju je on uvijek voleo i nije se nikad od nje odvajao, sem kad je bio kod nas ovdje i bio posebno zadovoljan čemu je sin ovdje došao, jer bo je vidio neke atribucije koje su se recimo svidjele i njemu, a Boga mi i meni. Ja bih da pričamo još o vašoj Istri. Insistirali ste na tom da ste vlasnik hrvatskog pasoša, ali ja Istrijan. Ja sam Istrijan. Ja sam Hrvat, ali nisam Hrvat na kvadratni oporko. Ja sam rođen u Puli i ja ne mogu biti ništa više nego što su bili moji roditelji. Istra je zemlja koja ima 3000 godina, rekao ste. Tako je. Ona ima oko 3000 godina ili 3 milijara po našemu. I znate, i onda je jedan dobar profesor Persi, Tulio Persi, koji je 1955. ili 6. On je diplomirao kod uvaženog Pavla Savića nuklearnu hemiju u Beogradu. I on je rekao ovako, ne, kaže, ne možemo se mi drugima kao priključivati, nego se drugi mogu u nama, jer bo mi smo ono stariji, ne. Gospodine Buršić, kažete da je Istra vaša domovina. Pričajte nam o svojoj domovini. Čute, naša mala Istra, pre svega, to je jedna regija, ako se uzme, u smislu, recimo, Vojvodine, 1:10. Do duše, mi imamo jedan prikaz jednog ravnostranog trougla, kako se ovdje kaže, 100 puta 100 kilometra, to je jedno malo srce, znate. I mi nismo nikad naučili nikoga da mrzimo, mi ne znamo šta to znači. Ne znamo šta je to šovinizam, ne znamo šta je to nacionalizam. I to su sve naše malo strane pojmovi, znate. A volimo delati, volimo recimo stvarati, biti na neki način malo vredni, pa da si ekonomski, recimo da je život, prilagodimo svojim željama, ne? Drugo ne, ništa drugo. Čer Buršić, vi ste rođeni u Puli i tamo naučili dva jezika, italijanski i hrvatski. Točno. Istovremeno, koji prvi? Apsolutno. Ne znam. To ne bih mogao to reći. Ja sam rođen u jednom delu Pule, zove se Kaštanjer. A to je u prevodu deo gdje su bili kestenovi, znate, stabla kestenovi i tako, ne. I tu se bome govorilo i jedno i drugo, ne. Ako si počeo italijanski, si govorio italijanski. Ako si počeo čakavski, odnosno hrvatski, si govorio tako, ne. Ali da je neko nametao ni jedno ni drugo, to pa ne. Početkom prošlog veka u Puli je izlazilo 4 časopisa. Točno. U Maloj Puli 4 časopisa. Tačno. Na 4 jezika. Ta Mala Pula nije bila Mala Pula, imala je 70.000 ljudi. Uh-huh. Imala je tramvaj i radio. I časopise na nemačkom, mađarskom, talijanskom, hrvatskom. I ljudi su govorili sva ta 4 apsolutno, jezika. Apsolutno. Jel otud ta tako širina i tako ta neka, ja bih rekao da je, toplina Puljana? Da, to je točno. Se kaže Puljana ili Puležana? I sad zavisi. To se ne može nikad reći, ne znam, mi treba. Pa se Slovenci kažu za Pulu Pulj, onda su Puljani, ne. Mi kažemo Puležani, neko kaže Poležani, neko kaže Poleži, ali sve skupa to je to, ne. Mislim, nije. I drugo, nismo mi nikad bili vezani za neke te glagolske, odnosno imeničke forme koje recimo stvaraju neke
sukobe. A ne, ipak vi sebe smatrate Puljaninom ili Puležanom? Ovo ja sam Puležan. Aha, tu smo. A kažete mi, u Pulu ste stigli iz Kistanja, čujem. Pa to je navodno tako. To je došlo, kaže, iz Miljar, to kažemo mi, Miljar, 520. Znači 1520. ili 1520. Kako god hoćete, da ćemo reći na tri načina. I da je došao jedan svećenik, Ive Buršić, koji je došao na istočnu obalu Istre, u Karnicu, i da se tamo on oplotio i zapisao svoj dolazak. Mm-hmm. Sad, koliko je tome verovati, koliko nije, ja ne znam, ali de facto to je sad jedini znak. Vi ste 50. rođeni Točno. U Puli. Tačno. Šli ste u srednju školu mašinsku i to elektromašinsku. Mm-hmm. Da, elektromašinsku. Da. Mi smo imali sve profesore u našoj tehničkoj školi iz Mornaričko-tehničke akademije, Jugoslovenske armije. I mi smo imali jedan veliki, veliki, dobar, ovaj, kako se kaže, nauk. I mogu vam reći da sumnja da mlađe generacije će imati igrat bolje. Iz razloga što smo imali strahovitu praksu od, ne znam, podmornica pa do svega osa i tako dalje. Ali poenta je bila u tome što smo se mi voleli. Znate? Ko je koga volio? Svi mi, jedan drugove. Drugarstvo je bilo fantastično. Od profesora do učenika, učenica i tako, da nas niko nije mogao dirati nikad. Vama je otac dao ime Veljko u želji da budete Jugoslaveni, tako jeste li to? Tako, da. Hteo da bude, da imamo svoga sina Veljka, ne da bude Jugoslaven. I onda ste kao Jugoslaven stigli u Beogradu u škole? Jesam, stigao sam 1970. posle potresa u Banja Luci, gde sam bio u tenkovskoj školi, pa sam bio u Sarajevu, Pešadinskoj. Onda nešto je bilo u Sovjetskom savezu i uglavnom ja sam završio vezu i tu sam ostao kao radio oficir. Dakle, sin oficira, oficir? Da, bome. Od kapetana prve klase, potporučnik. Mm-hmm. Nisam bio dalje. Vratili ste se u rodnu Pulu i tamo radili? Jesam, u brodogradilištu sam radio. Kao prvo sam došao, ja nisam mogao sa svojim tim, kako se zove, iz vojske ništa biti, bio sam tehničar. Što sam bio u civilnostu, ne. I bome sam bio od servisa, pa sam išao u konstrukciju, pa sam bio u planu, pa sam bio u nabavci i na kraju u kooperaciji. Sve živo sam prošao. Mm. Dobro ste zarađivali i mnogo putovali, jel da? Jesam. To da. Mislim, dobro sam zarađivao u smislu nikad dovoljno, ali u principu da. Lijepo sam zarađivao. Ja sam bio, recimo, gledan slobode kad sam izašao iz armije i to sam htio da se oplotim. Ja sa svojom plaćom sam si na neke male kreditiće, neke male, šta znam, rate, neke male kartice, šta ja znam. Sad sam ja već u to vrijeme snalazio. Znate, ja sam već onda imao i American karticu i ovu Diners i sve te stvari. Mm-hmm. Prema tome nije to bilo problem. Ne. I drugo sam htio da se lepo nosim i to sam voleo. To strahovito sam to voleo. Mili ste 10 odela Pierre Cardena? Pa sad da su bili Pierre Cardena, ne znam, ali bome, gospođo, imao sam. I to ne, toga se nikada neću stidati. Ovo delo su važna za priču o vašem braku. Kad ste 85. ste počeli da putujete po svetu, da, a 80. ste putovali u Meksiku, na da, Kubu da, i Meksiku. Da. I kako to bijaše? Pričajte nam to. Ne, to je bilo jednostavno na tržnici u Puli. Ja sam se jednostavno snašao i uzao tamo taj, kako se kaže, program od uh-huh. Kompasa. Uh-huh. To je bilo u robnoj kući u Puli. I lepo sam uzao, platio sam prvu ratu i onda sam platio drugu ratu, pa tako, ne. I pošli u Zagreb. Malo zakasnio, što je taksijem si išao? Taksijem se išao dio ponoći, jesam zaspao, ne, jer mi avion pobjegao jutro u 5 časova, a ja sam uvečer hteo da počastim moje kumove, i smo došli malo kasnije i ujutru sam se malo docnije za digo, ne. Uh-huh. Razumete, avion je već otišao, ne. I onda sam uzao taksi, sam išao do Ljubljane, pa su me ovi vozili iz Ljubljane u Zabreg. Kad sam došao u Zabreg, kažu, kaže, avion kasni 8 časova. Iz Beograda je trebalo da pojete. Da, tako da smo opet došli. Ne? A kad me ova našla moja, razumite... E, sad da kažemo koja je ova moja. Dakle, iz Beograda poletela grupa sa novosadskim kompasom. Tako je.
A vođa grupe je bila moja supruga. Slavica Selaković, tako je. Sada Buršić. Recimo. Slavica Selaković-Buršić je da. Profesor, dr. Slavica Selaković-Buršić. Tako, da, da, žena da. Koja se bavi predupređenjem samoubistava i tako poznata tako, da, da. U našoj pa i u svetskoj sredini. Da, i, da, i u svetskoj, da, to je tačno. I u evropskoj, i u svetskoj, i u američkoj i tako da. Uh-huh. I onda vi, dakle, ugledate mladu, lepu Slavicu koja je se bavila... Sad pitanje je ko je koga dio plako. Aha, ko je koga ugledate? Haka Madonna, ne znam ja kako. Ja sam vam rekao, lepo da sam došao u plavom modelu, čujte, u Pierre Cardinu. Ne, niste došli, rekli ste mi da ste došli u nekim trapericama. E, no, kad smo bili nakon službe, kad smo seli da popijemo kaficu, mm-hmm. Tad sam bio već malo jači. Rekli ste, za po ure ću se ja vratiti. Bog, bilo... da. I tad su se promijenile sve relevantne okolnosti koje su dovele do... našega zajedništva. I onda ste putovali dakle iz Zagreba, ne to, a to je bilo negdje u Evropi ste napravili pauzu u Amsterdamu. Amsterdam. I onda ste otišli u Meksiko. Ja bih voljela da nam pričate kako ste u Meksiku vidjeli sunce i mjesec. Pa čujte, znate šta, to je, ima to nekih lepih stvari, sad tu je malo subjektivizma, ne moram biti baš toliko otvoren, ali više manje ništa loše nije bilo, osim što je to nešto malo bilo ljudskog oduševljenja. Uh-huh. Iz razloga što ja ne znam. Ne? Čute, mi smo bili tamo u Teotihuacanu i treba se popeti gore na piramidu. Ja sam rekao, ja ne idem, ja, mene puna fijaka, ajde ću ja ići, idi. Teško meni da digne nogu bogati na stepenicu. Kaže, Boga mi moraš ići. Kako ići, dija, porko, ne. Kome to da može narediti, ne? Kada ti ćeš ići. Sam rekao, dobro ću to ići. Slavica rekla ti ćeš ići. Da, ba. I smo došli gore, a to nije kao piramida, znate, dole u ovome, kako se zove, u Egiptu, mm-hmm. Znate, ne? Malo drugačije su to piramide. To vi pričate o piramidi Sunca i Mjeseca. Da, ba, ome, u teo kliniku kanu. I razumete, mama mi. I je došla jedna devojčica ili neki dečak, ne znam ni ja tačno, i je donio neku ogrlicu. Mislim da je bila ogrlica. Mislim da je. Ne? Ja sam je uzeo i otvorio njoj zakopčao. Ne? Mm-hmm. Slavici zakopčao. Da, bom. I ona meni kaže, šta ti radim? Otkud ja znam ništa, ja sam platio sve u redu. Nemam nikakvih problema. A kažete mi, Slavica je u to vrijeme već bila lekar, samo se onako usput bavila vođenjem. Da, bila spoljni saradnik za kompas. Mm-hmm. Volela je da putuje da, i onda iskoristila da. To što zna jezike. Jasno. Kaže, ja te moram, kaže, poljubiti. Ha, pogodi, ako moraš poljubiti, što ti ja. Ništa ja nisam imao. I tu je startovala i bogat. To je bilo vrlo romantično, bio je ambijent predivan. Puno sunca, egzotičan ambijent, izlasci, on je bio vrlo pričljiv i govorljiv i ljubazan, izvodio me je na razna egzotična mesta. Sećam se samo, na primjer, jednog izlaska večernjeg u mesto koje se zove La Quebrada, to je u Acapulku, mesto odakle skakači skaču sa visokih stena dole u more, u jedan procep morski. Sećam se izlazaka u